Vreme je za treći po redu Sabor violinista Srbije koji će biti održan od 20. do 22. augusta u Pradjenima. Gudala će ukrstiti majstori četiri žice u juniorskoj i seniorskoj kategoriji. Nakon trube i frule i violina je sada našla svoj dom izgleda u brdima zapadne Srbije. U Pradjenima je naša Milena Sokić. Sutra sa početkom u 13 časova uz zvuke himne Svilen konac biće podignuta saborska zastava u suboborskom selu Pranjani, čime će započeti i treći sabor violinista. Na velikoj bini takmiči će se darovita deca kao i dokazani majstori violine sa višedecenijskim iskustvom. Očekuje se zaista veliki broj ljudi, violina je magnet, svaka čast trubi, harmonici, ali violina je magnet za ljude i za dušu i srce i ne kažu i ne zovu je bez razloga kraljica svih instrumenata. Dakle, ovde će, siguran sam, u naredne saborske dane skrcati se preko 100.000 posetilaca. Idejni tvorac ove manifestacije ističe njen značaj s obzirom na to da je ovo selo doživelo procvat. Pranjani su svakako doživeli reprizu životu, zahvaljujući možda violini i te četiri žice. Ali moram da kažem, i to je pošteno, zahvaljujući državi koja je ovde uradila nešto što, verujem, na mnogim mestima nije. Ovo selo dobilo je centralnu ulicu, potpuno novu. Ovo je jedino selo na Balkanu koje ima aerodrom i s kojeg se može leteti. I ovo je selo odnedavno spojeno sa autoputem. Sve to dalo je svoj rezultat i ovde u školi, evo, već ove godine imamo četiri nova učenika i nekoliko porodica koje su se vratila da žive na selu. A saborovanje u ovoj maloj suvoborskoj varošici trajaće tri dana. Svi oni koji žele da dođu, vidimo se u petak, subotu i nedelju. A ovo su zvuci koje ćete čuti. Za vesti B92 iz Pranjana, Milena Sokić.